Poštovani gledalci, u Kikinskom muzeju postavljena je jedna vrlo interesantna i neobična izložba pod nazivom Fotografija pre fotografije dagerotipija. A šta je dagerotipija, kako su početkom 19. veka nastajale fotografije i kako je izgledalo samo fotografisanje, objasnit će nam autorka ove izložbe Milena Gnjatović iz Beogradskog fotomuzeja. Milena, dobro nam došla. Bolje vas našla, hvala. Evo, za početak, volio bih da mi kažete kako ste došli na ideju da napravite ovu izložbu. Pozvana sam da napravim. Pa naime, Udruženje fotomuzeja i Udruženje građana, to nije nikakav državni, pa čak ni uslovno rečeno privatni muzej, zbog toga što je to zapravo udruženje od 5 članova, nastalo pre nekoliko godina, sa idejom da sve kolekcije fotografija koje ti članovi imaju objedine u jedno udruženje građana nazvano fotomuzej. I na početku je to bila samo ideja virtuelnog muzeja. On sada postoji na internetu kao website na kome se te fotografije digitalizuju i one su dostupne, kopije, odnosno te digitalne kopije mogu da se kupe. Međutim, sami članovi udruženja se izuzetno revnosno bave fotografijom, tako da sada udruženje ima već izdatu jednu knjigu o fotografskim ateljejima u Srbiji. A ovaj projekat nastao je 2013. godine kada smo u novembru postavljali izložbu u Muzeju istorije Jugoslavije. E sada, zašto baš izložba dagerotipija? Dagerotipija je, kao što ste i vi rekli, preteča fotografije. To su takozvane prvonastale fotografije, samo što se zovu dagerotipije baš zbog toga što fotografija, jel da, nije ni postojala tada. I nastajale su izuzetnom tehnikom fiksiranja slike na posrebrenoj ploči. Dagerotipije su sada jako retke zato što su nastajale od te 1839. godine, jel da, koju godinu pre kada je te 1839. je obnarodovan patent dagerotipije. Louis Daguerre je taj koji je došao do izuma kako da fiksira sada nekakvim hemijskim rastvorom sliku na posrebrenoj ploči. I od tada pa nadalje one nastaju sve do nekih 80. godina 19. veka, ali vrlo brzo ova tehnika, pošto je jako skupa, jako dugo traje sam nastanak takve fotografije, te dagerotipije, nađeni su neki novi, lakši i jeftiniji na kraju krajeva načini, pa zbog toga postoje i metalotipije, ferotipije, ambrotipije, to su sve sada načini proizvodnje te prve fotografske slike na različitim materijalima, pa zbog toga i ti nazivi. I sama dagerotipija prestaje da se proizvodi u jednom trenutku u tolikom obimu i zbog toga ih je jako malo, jer se prosto najviše su proizvođene u Severnoj, odnosno Srednjoj Evropi i kasnije Severnoj Americi. Ali ono što je zanimljivo kod same dagerotipske slike, vidjet ćete vi kada dođete na izložbu, ona je i u pozitivu i u negativu. I sada izgleda kao one hologramske sličice, one Nikifori i tako dalje. Morate da nađete pravi ugao gledanja dagerotipije. To nije bilo zgodno, iako su izuzetno oštre. One su oštrije od, na primjer, ja uvek poredim nekakve digitalne slike sada. Čak je na jako malim formatima, na primjer, možete da vidite prsten osobe ili svaki biser na lančiću osobe koja to nosi. Kažem osobe zato što su uglavnom dagerotipije portreti. To je prosto bila želja da se onaj slikani portret zameni nekakvom tehnikom, jel da osoba ne mora da pozira danima da bi bila naslikana, nego da prava slika osobe ostane sačuvana. Tako da sada dagerotipije ima malo i u svetu, u Srbiji gotovo da ih nema uopšte. Ja uvek govorim da je reda veličina arhiv Jugoslavije ima 3 dagerotipije, a ovi kolekcionari ih imaju preko 30. I zbog toga je ova izložba specifična i jako unikatna za ove prostore, ali unikatna ne samo za ove prostore, nego i za ceo region i za svet, zato što se dagerotipije retko izlažu. Nikada nije nađen način da se one sačuvaju, njima svetlo izuzetno škodi. A na koji način im škodi? Pa, čim se izlažu svetlosti, one blede, bukvalno. Bukvalno postoje, na primjer, možete da nađete neke srebrne pločice na kojima jedva da ima odsijaja, to je nekada bila izuzetno oštra dagerotipska slika. Neke su potpuno uništene. I zato su se i proizvodile u takozvanim dagerotipskim kutijama. Tako da je i segment izložbe posvećen baš načinu čuvanja. Vidjet ćete da svaka dagerotipija ima posebnu kutiju. Ta kutija, na primjer, mogla da govori dosta o statusu socijalnom njenog naručioca, odnosno vlasnika, jer kutije postoje od onih pozlaćenih do nekih drvenih sa intarzijama drvenim, različitim simbolima. Unutra su obložene, pošto se, jel da, otvaraju, mogli su da se nose u džepu, naravno postojali su i veći formati, ali ovi manji su češći.
Kada se otvore, unutra su pliš sa opet nekakvim ornamentima ili skupi materijali u svakom slučaju, koji su dosta govorili o tome ko zapravo može da ima, jel, da sliku na posrebrnoj ploči. Tako da se one i dan danas retko izlažu baš zbog toga, jel, da bi se ovo nasleđe očuvalo. I ova izložba je onda, sa te strane ja uvek zahvaljujem prvo fotomuzeju koji i uopšte kolekcionarima koji su sakupili tako nešto, toliki broj dagerotip je na jedno mesto, a onda i odlučili da žele da ih prikažu, jel da, pošto, na primjer, MoMA u Njujorku ima jednu dagerotip, tu prvu nastalu, koja je prikazana u jakom zamračenom boksu crnom, tako da svaki posetilac može jedino tako da je vidi. Ovde su u običnim vitrinama, ali ja ih prekrivam da bi ih nekako zaštitili crnim plišom. Tako da svaki posetilac ima i taj animacioni karakter izložbe da mora da zaviri u sve dagerotipije, kako ja to nazivam. I onda izložbu prati uputstvo za korišćenje, odnosno za upotrebu izložbe. Znači, u okviru ove izložbe možemo vidjeti 30 portreta. Da. Plus neke ambrotipije i ferotipije, to su one koje sam napominjala jeftinije materijale. I neke dagerotipske kutije, baš na jednoj kutiji se tačno i vidi natpis, jel da je to dagerotipska kutija, zato što je dagerotipija koja je tu bila izbledela i onda je sad ostala samo kutija koja je ispod uvek ima taj pečat Luja Dagera. A kako je izgledalo to nekada kada osoba odluči da žele se fotografiše, da tako kažemo? Da li ona odlazi kod Luja Dagera, recimo, ili je on dolazio kod te osobe i kako je nastajala fotografija? Pa sada sama tehnika, od kako je obnarodovana, taj patent je prosto mogao da koristi svako koji ima dagerotipski materijal. I dan danas postoje savremeni dagerotipisti. Meni želja, odnosno želja svih nas koji smo pokrenuli ovaj projekat na čelu sa fotomuzejem, jeste da sada napravimo savremene dagerotipije nekakvih poznatih ličnosti ili nama poznatih ljudi, pa da takve načine poredimo. Ono što je, na primjer, jako interesantno u samom nastajanju, osoba dolazi da pozira u nekom studiju. I prvi put postoje, možete naći na internetu sada, postojali su čak i okviri u koje osoba seda da bi mogla toliko dugo da sedi, zato što je izlaganje svetlosti trajalo jako dugo, da bi ta slika mogla prvo da ostane, jel da, na ploči, a zatim i da bude fiksirana tu. To je trajalo nekad i po sat i po vremena. I sada vi zamislite da nepomično sedite sat i po. I sad sam portret kao ideja nastaje uvek u nekakvom, jel da, domenu. To je građanski domen, taj portret treba da bude reprezentativni portret porodice, postoji uvek tačno mesto tog portreta i tako dalje. Tako da i samo, sada postoji i način, jel da, gest, šta želimo prikazati. Dagerotipijama ćete videti da, ne znam, postoji žena koja sedi i drži knjigu ili osoba koja stoji naslonjena na štap, a sad je ona uvek stajala u tom okviru. Tako da je čak postojao deo koji drži vrat i deo koji drži kičmu, da bi osoba, jel da, mogla da pozira nepomično. I ono što je interesantno za tu kulturu tadašnjih portreta u odnosu na ovo današnje je da nije postojala ideja osmeha kao socijalnog fenomena na fotografiji. Vi se sad znala, jel da, kezite, pozirate sa osmehom, manje ili više, jel da. Na ovim dagerotipima baš jednu vitrinu sam posvetila tome koliko to može da bude mukotrpan i neprijatan proces, jel da, toliko dugog poziranja da osmeh nije bio ni zamisao, a vrlo često su čak i one kiseli izrazi lica da ostane. Zamrno je bilo. Tako da, eto, to je prosto zanimljivost, da taj osmeh se javlja kasnije sa, jel da, usavršavanjem tehnike i željom da ljudi izgledaju nasmejanije, lepše, vedrije. A kada je, recimo, prestao da postoji dagerotipija, odnosno kada je nastala neka prva fotografija, kada je olakšan taj proces? Ja sad neću da slažem godinu, ući će dobro, u zapisnike, ali od nastanka dagerotipije pa nadalje vrlo brzo teče taj proces tehnologizacije, kao što i znate sami da se industrijskom revolucijom i nadalje sve nekako ubrzava, na taj način i te kasnije metalotipije već postaju mnogo. I same dagerotipije bivaju sve savršenije kao nekakav proizvod tog procesa proizvodnje. I ovo što sam govorila sada, da neko sedeo sat i po, onda se i taj proces vremenom ubrzava, jel da, da ta ekspozicija ne mora toliko dugo da traje, tako da kažem, posle ide sve brže, ali ono što znamo jeste da su ovo zaista nekako prve fiksirane slike. Nije bio nikada problem, nikad, nije bio dugo problem imati ocija, jel da, nekoga, zadržati za kratko vreme na nekoj ploči, na nekoj površini, ali bio je problem kako sada tu sliku fiksirati, sačuvati da ona ostane, jel da, za stalno, uslovno rečeno. Da. A
Rekli ste već da je na neki način dagerotipija predstavljala i socijalni status osobe koja je predstavljena na njoj. To znači da osobe koje su u nekom nižem staležu u to vreme bile nisu mogle da imaju dagerotipiju. Pa vi znate da, na primjer, iz prvi aparate nisu imali, jel da, neko koje je siromašan i ko to sebi ne može da priušti. Naravno. Ideja portretisanja je zapravo bila upravo najviše tog reprezentativnog karaktera. Sam prvi fotografski albumi u 19. veku stoje uvek u salonu kuće. Tako da osoba koja dođe, jel da, kao posetilac u taj salon, sadašnju, na primjer, dnevnu sobu, prelistava taj album i na taj način može čitati čitavu reprezentativnu priču porodice koja je portretisana. Tako da je uvek, na primjer, u patrijarhalnom sistemu otac na debljem i većem formatu, takozvanom kabinet formatu, i on se uvek niže prvi u albumu, a zatim se niže, jel da, žena koja je sa decom uvek u nekom privatnom domenu. I obično postoje posebne poze i načini, jel da, kako će oni biti portretisani, pa kao što se nekada Bogorodica, jel da, portretiše uvek ispred neke draperije da bi se znalo da je ona u enterijeru, tako onda i portreti nasleđuju tu ikonografsku ideju portretisanja da žena uvek sedi u nekakvom unutrašnjem domenu, jer je žena ta koja je majka, koja je posvećena kući i ne izlazi, jel da, u taj spoljašnji domen, bar ne tokom 19. veka, dok su njena deca uvek, takozvan, nekada, vrlo često u onim matroskim modelima koje su dosta česta uniforme za odlazak u školu i na kraju krajeva za nekakav građanski mentalitet i građanski domen tog doba. I to onda nije mogao da poruči svako. Fotografi su ili imali svoje studije u kojima su čak oslikavali čitave zidove nekakvim muralima koji će biti zapravo scenografija onoga koji se portretiše. Kasnije su dolazili, jel da, sa čitavom opremom i u kuću, ali uvek taj portret se prosto zakazivao i uvek je postao, ti fotografski albumi 19. veka su vrlo reprezentativne, porodične, eto, uslovno rečeno, priče u slikama. Tek u 20. veku, naravno, sa razvojem tehnologije i sa mogućnostima da svaka osoba, jel da, sada ima svoj aparat i može da zabeleži i momenat i svaki trenutak, žena, naravno, izlazi u tom društvenom kontekstu, izlazi iz privatnog domena i onda imate takozvane moment fotografije i albume koji postaju prilično rizomski posmatrani, odnosno slike su rasute, pa ih je sve više i više, tako da i ne mogu da, jel da, budu uvek sve poređene u album, dok ne nađete do Facebooka i do slika na mobilnim telefonima, ali da. A ko su osobe koje su prikazane na ovim portretima? Da li se zna njihovo ime, da li se znaju njihovo imena i prezimena? Ne. Ne. Kod legendi, mislim, ne zna se za ove konkretno. Kažem, da. Postoje, naravno, dagerotipije za koje se tačno zna ko je naručilac. Ove su nabavljane prosto, kolekcionari su ih kupovali preko eBay-a, različitih sada mogućnosti, jel da, potraživanja iz različitih drugih kolekcija. I ja kad sam se susrela, na primjer, sa materijalima, kolekcionari su za neke znali baš odakle dolaze, iz koje su tačno zemlje, ni za jednu, nažalost, od svih ovih ne znamo sigurno ime i prezime, ali dagerotipije inače često baš nemaju zapisane imena i prezimena, pa su im opisi obično, ne znam, žena koja sedi sa knjigom u ruci, sad ja lupam, ali vrlo se često dešavalo, jel da, sad mi za potrebe izložbe moramo da imamo nekakvu legendu da bi bar se znalo otprilike nastanak dagerotipije, to se obično zna bar u deceniju kada je nastala i iz kog je, jel da, dela sveta, da li je iz Severne Amerike ili je, ne znam, iz Nemačke, odakle ih ima dosta ovde engleske, dosta u kolekciji, i onda ide taj opisni deo, ne ide, jel da, ime i prezime osobe, nego baš tako kako sam vam sad navodila, čovek sa čudnom frizurom. Vrlo često su takvi nazivi koji su malo, onako, deluju neobavezno, ali nažalost mora se nekako klasifikovati, a nemoguće je imati sigurne podatke, i onda je ovako. A da li znate koja je prva dagerotipija koja je nastala? Da li se to zna? Da, to je dagerotipija jednog pogleda kroz prozor, u stvari, zato što je upravo to bio pokušaj da se fiksira ta slika, tako da nije, naravno, portret, nego je uslovno rečeno pejzaž, odnosno baš pogled kroz prozor. Je li ona sačuvana? Još uvijek postoji negde ili? Ja mislim da jeste, ne smijem da tvrdim, ali svakako jeste u određenom domenu sačuvana i ona je onako reprodukovana u svim udžbenicima fotografije u svetu i kod nas.
E sad, ova izložba već je bila prikazana, rekli ste, u Subotici, Vrnjačkoj banji i Lazarevcu. Publika je, pretpostavljam, lepo reagovala. Pa, ja se sad šalim, oni su oduševljeni, ali stvarno je jako zanimljivo zato što mnogi ne znaju ni šta je to dagerotip, jel ome jezik dok izgovore. A to je nešto što je nama vrlo blisko zapravo. Mm-hmm. Prosto preteča je fotografija koja je toliko česta u današnjem društvu, iz koje na kraju krajeva nastaje i film i sva multimedija, ako nekako tako posmatramo, jel da, tehnički i hronološki. Tako da sa te strane je ljudima jako interesantno da sada mogu da vide baš preteče fotografije, pogotovo što nisu znali za to, ne znaju ni šta je, ni kako se čuva i tako dalje, tako da sa te strane naša publika se prvi put susreće sa ovim fenomenom uopšte. Mm-hmm. I zbog toga jako lepo reaguje. Sa druge strane, izložba je zanimljiva baš zato što se otkriva, pa jel da ljudi zaviraju i tako dalje. Deci je jako zanimljivo to da oni moraju sad nešto da otkriju, da zavire, da pogledaju. Sa te strane dosta je, eto, skrivena je nekako skrovita, pa onda ipak nešto otkrijete i sami, ne mora, nije sve tako čitljivo odmah. Da Louis Daguerre te 1830 i neke godine nije patentirao, da tako kažemo, dagerotipiju, danas ne bismo imali ni fotografiju. Danas ljudi ne bi imali šta da postavljaju na Facebook. Da, pa evo ja sam sad u malo pre našem razgovoru pre snimanja emisije, baš to što sam vam rekla, ne znam ko me je pitao kao zašto je to bitno, pa sam ja napravio paralelu, ne bi bilo selfija da nema toga. Mm-hmm. Ali stvarno ako gledate progres, da jeste, od nekakvih preteča moralo da nastane sada. Šta nije moralo da se desi u istorijskom razvoju, mi to stvarno ne znamo, ali možemo samo da gledamo unazad nekakvu hronologiju stvari. Ovo jesu bili prvi. Tu možemo da se zahvalimo i francuskoj državi koja je obnarodovala ovaj patent. Tako da i, evo, baš smo skoro imali sastanak u francuskom kulturnom centru i oni su izuzetno podržali ovaj projekat i na kraju krajeva zainteresovani su da u jednom trenutku izložba dođe u francuski kulturni centar u Srbiji, jer je to sa jedne strane i njihovom zaslugom postalo ono što je, mi zovemo sada nekakvim opštim dobrom, odnosno ne privatnom stvari, nego time da, jel da sad svako tim patentom može da manipuliše, da odlazi na druga mesta i da svi mogu da nauče taj proces dobijanja slike. Pa a koliko ima ljudi u Srbiji koji se interesuju baš za dagerotipiju? Malo pre sam vam rekla da ogi ljudi ne znaju. Da, ali da li ima neko ko je baš proučavao dagerotipiju i ko pokušava da napravi? Mi nismo našli do sada ni jednog dagerotipistu koji je sa ovih prostora. Sad sam se skoro upoznala sa jednim gospodinom koji je iz Subotice, ali on sarađuje najviše, i on je imao čak u Subotici 2012. godine izložbu svojih dagerotipija, savremenih. Međutim, on sarađuje sa društvom koje je u Mađarskoj. Tako da, evo ja sam bila u Budimpešti baš prošle nedelje u njihovom muzeju fotografije, odnosno jednom nekadašnjem fotografskom ateljeu koji je sada pretvoren u muzej. I tu sam baš bila srećna da vidim izložbu koja se zove Novo starim, a upravo je nastala od savremenih, pravljena savremenih dagerotipija, ferotipija, ambrotipija i svih tih prvih tehnika proizvodnje te prefotografske slike. Tako da je to meni izuzetno interesantno. Eto, znamo da na tim, ovde kod vas, jel da se vernije, se ljudi više izgleda interesuju i za to ja dole više sad u Lazarevcu, na primjer, eto baš publika nije se ranije susretala uopšte sa idejom da gerotipije, Vrnjačkoj banji ne. Tako da eto, ovde baš Vojvodina i gore ka Mađarskoj već postoje ljudi koji se intenzivno interesuju za to. Mi poznajemo i neke holandske dagerotipiste, od kojih je baš gospodin Živojin Stevanović i vlasnik najvećeg dela ove kolekcije, otkupio jednu savremenu dagerotipiju koja je baš većeg, skoro A4 formata, ne mogu sad da tvrdim tačno, ali videla sam je nakratko. Tako da je nama negde ideja da u jednom od narednih projekata baš i probamo da, ja bih prva sama voljela da naučim da taj, kako izgleda, da vidim bar kako izgleda taj proces proizvodnje dagerotipije, tako da. Da. Nakon Kikinde izložba se seli u Čačak. Čačak. Idemo u Čačak, pa u Kruševac, pa u Valjevo, pa u Kragujevac. Tu je negde i Zrenjanin. I to je za sad otprilike to. To bi bilo tih 9 gradova koje je pokriveno. I ja svaki put stvarno moram da se zahvalim Ministarstvu kulture i informisanja koje je podržalo financijski ovaj projekat, kao i Centru za muzeologiju i heritologiju, iz kog ja inicijalno i potičem sa Filozofskog fakulteta, na čelu sa profesorom Bulatovićem, koji, jel da su vrlo
svi zajedno prepoznali kao prvo značaj ovog projekta i uopšte toga da cijela Srbija na neki način vidi nešto što je bilo izložba u Muzeju istorije Jugoslavije u okviru festivala Vizualizator novembar 2013. Tako da, eto, ovim projektom tih 9 gradova od oktobra do decembra treba da obiđemo. I to ne zato što mi mnogo volimo da putujemo na svakih nedelju dana negde drugde i zato što nam to nije naporno, nego baš zbog toga što se trudimo da na neki način izložba zadrži taj ekskluzivni karakter i da sačuvamo te daguerotipije. Jer koliko god ih mi prekrivali na izložbi sa tim crnim plišem, ipak svaki posetilac otkrije daguerotipije, ipak i u procesu dok ja postavljam daguerotipije, one su... Svakako su mnogo više štete nego kada bi stajale negde zatvorene, tako da se trudimo da izložba nikada ne ostane u gradu više od nekih 8 dana do najviše 2 nedelje, evo sad koliko je bilo u Subotici, baš zbog toga što želimo da zadržimo s jedne strane ekskluzivni karakter, ali i da sačuvamo te eksponate. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledalci, pratili ste još jedne izdanje emisije Bilo kulture. Hvala vam na pažnji i ostanite uz VK. Chill, chill.